To je to. Gotova kratka pauza. Sad ide ovdje onaj najkomplikovaniji deo za uključenje. Sad ovako. Pa ovako, jel da? Ne znam da li sam skrenuo u suprotnom smeru, nemam pojma, izvinjavam se ako jesam. Uglavnom ovamo hoću da idem. Napravio sam kratku pauzu da kupim kafu i vodu, da odem do WC-a, da sipam gorivo. Potrošnju ste vidjeli, ispod 3 litra. Jako dobar, jako dobar. Izlazimo iz Šapca, nije kao ni da smo nešto ušli posebno u Šabac. Prelazimo preko reke Save. Uživajte koliko možete u pogledu. Ja malo moram da gledam i u kamione koji mi idu u susret. Idemo na drugi deo našeg puta. Prešli smo 85 km od starta. Lepo. I idemo dalje prema Rumi, Irigu, preko Fruške gore do Novog Sada. I onda dalje Temerin, Zrenjanin i nazad do Beograda, da li preko Pančeva ili kako već, vidjet ćemo. Samo da ne udarimo psa i da ne udarimo ovog što radi polukružno 10 minuta. Samo jedna stvar. Klenak levo. Ja sam se zezao juče kad sam putovao do do Golubačke tvrđave, kako svi putevi vode u Smederevo. Veliki deo puteva vodi i u Klenak. Sad ovim putem kojim se ide tamo od Šapca prema Rumi, ja mislim da ima 3 ili 4 putokaza za Klenak, 3 ili 4 puta koje idu na tu stranu. Inače, jedna jako cool osoba koju ja mnogo volim je iz Klenka, tako da ja na kratko samo moram da napravim jednu ekskurziju do ovde, da napravim samo jedan selfie sa znakom Klenak i onda se vraćamo nazad na naš put. Evo, ovdje ćemo, sjajno, čekaj, samo se lepo vidimo, svi. Klenak selfie napravljen. To je to, izvinjavam se zbog ovog malog skretanja, ali morao sam da iskoristim priliku. Ja mislim da nam je sad najjednostavnije da se vratimo, a? U stvari ne. Navigacija nas vodi baš sad kroz Klenak, tako da... Šta fali? Ajde da vidimo kakvo je mjesto. Onaj put je, put kao put, otvoren put, ništa posebno. Ništa što nema već na 1000 drugih mjesta. Ali kroz Klenak nikad nisam prolazio, nikad nisam ovdje bio, nikad nisam snimao. Ajde da vidimo. A neće biti veliki obilazak, možda par kilometara duže. Kako stoji stvar sa prugom? Lepo. Idemo sad ovamo. Sad levo, da, bože, desno. Što je lepo. To ja pričam, da svako dvorište treba da ima tako jedan drvored pored ograde. Lepo njima, lepo drugima koji tu prolazi, to gledaju, lepo, dobro za vazduh, dobro za zvučnu izolaciju, dobro je za sve. Što je zanimljiva kuća. To je to. Mislim, nije to ceo Klenak, naravno, ali to je to što se ove moje vožnje tiče. Vraćam se ja na glavni put i nastavljam dalje prema Rumi, Irig, Novi Sad, Temerin i tako dalje, i tako dalje. Stop. Nema ništa. Vala, ovdje je prelaz takav da mora da se stane. Siđeš sa skutera i odguraš ga na nogama. Pardon. To je to. Idemo dalje. Morao sam samo da pošaljem poruku
da raportiram otkud ja u Klenku i gdje sam se to uputio. Kad sam išao Mustangom na ovu stranu, negdje u ovom delu sam konstatovao koliko je prelepo okruženje, priroda i sve što se ovdje nalazi. Cijela Mačva. I ako smo mi dovoljno ludi da ovo damo nekome da kopa nešto i da pravi neke rudnike, onda stvarno ne znam šta da kažem. Došli u Platičevo. Navigacija kaže da ovdje idemo levo, odnosno da pratimo ovaj glavni put. Ovdje sam se, čini mi se, zeznuo kad sam sa Mustangom išao, jer je trebalo tu negdje desno da skrenem. Ja nisam gledao navigaciju, promašio sam. Čini mi se da je trebalo na ovaj ili ne, na onaj tamo put, ili na onaj neki prethodni, pa sam onda ja promašio, pa sam skrenuo ovdje, išao sam tu malo zaobilazno. Ali dobro, previše sam uživao u okruženju, nisam mogao da gledam i u telefon. Okej. Sačekat ćemo da prođe voz. Hvala. Idemo dalje. Izlazimo iz Platičeva i samo pravo. Tamo levo je autoput. Tamo nećemo. 100 km od polaska. Ja mislim da još imamo 2 puta ovoliko. Takav je bar plan. Čekaj sad, kad bih ja video nešto na ovom telefonu. Aha, idemo desno ovdje. A šta, ipak ćemo da idemo malo i autoputem, a? Ajde, ako moram. Ajde, izlazim na autoput. Ok. Nisam imao to u planu, ali šta sad radim? To će malo samo da me uspori tamo kad budem morao da stajem i da plaćam. Ok, ništa strašno. Samo ćemo da... Što volim kad mi ovako izbaci karticu? Samo ćemo da stanemo ovdje da spakujemo karticu prvo. To. Moram da napravim neki džep za kartice. Sigurnije je ovako, bez rukavice da to uradim. To je to. To ide tu. Nije da ćemo nešto mnogo da se vozimo autoputem, ali svejedno. Ništa, idemo na autoput. Šta da se radi? Nema neke velike gužve iza mene. Tako da ću ja ovako lagano 90-100, ne mogu stvarno da vozim 130, verujte mi. Da, dobro, nije ni ovo toliko loše. Mislim, ovom brzinom bih vozio više manje i po ovim regionalnim putevima. Sve dok ne moram ja da nešto jurim i da se sklanjam nekome i
dok ne moram mnogo da platim. A neće, ovo je Ruma, Šabac Ruma. Nije neka velika razdaljina, neće biti ni velika cena. Vidiš što je ovo lepo. Ovo drveće što je posađeno ovako ovdje planski. Sviđa mi se. Stvarno mi treba ona ručica za tempomat, onaj throttle lock. Rekao sam da danas neću da vozim autoputem i nisam planirao uopšte, nisam ni znao da ovdje ima autoput. Mislio sam da su sve regionalni putevi, mislim vjerovatno ima neka opcija da se bez autoputa stigne od Šapca do Rume, ali ja sam pratio navigaciju i šta da radim. Nisam joj rekao da me ne vodi autoputevima ovaj put. Ova krivina je bila toliko dugačka da sam zaboravio i kad sam počeo da skrećem. Zaboravio sam i gdje idem. Ruma 1500 metara. Dobro. On mi sad nudi kao neku alternativnu rutu da nastavim ovim autoputem Beograd-Zagreb, odnosno Zagreb-Beograd. Em da platim dodatnu putarinu, em da se i dalje mlatim po autoputu, neka hvala. Idemo mi pravo, pratimo plavu tablu, Novi Sad i Ruma, da vidimo šta smo dužni, pa da vozimo dalje. Da, samo da provjerim na navigaciji, pošto baš od sunca, od ovog ocija ja ne vidim na telefonu baš najbolje šta stoji. Sada vidimo, samo nećemo ENP, nego nam treba živ čovjek, znači neka od ove dve srednje, na primjer ova leva. Zdravo. Samo trenutak. Jao, čekaj. Izvini. Kartica. Ok. Hvala. Znao sam da će da ispadne baksuz. Sad samo da se ja sklonim ovdje na kratko. Da stavim rukavice. Ok. Šta sad kaže, na kružnom toku idemo za... Aha, ima Novi Sad Ruma, ok. Ništa, pratimo putokaze. Idemo tamo. Ovaj put mi sad i nije poznat baš, ovuda nisam nikad vozio, zbog toga držim i dalje navigaciju uključenu, pa čim budem izašao na onaj put Ruma, Irig, Novi Sad,
onda ću da isključim jer mi tu više neće biti potrebna i samo ću da bacim pogled kuda je najbolje proći kroz Novi Sad da bi se izašlo, da bih izašao prema Temerinu. I to je to, onda mogu više manje i bez telefona, da mu ne trošim baš previše bateriju, a ne bih da izvlačim odavde onaj kabel za punjenje pa da ga opet pritiskam ovim vratancima. Ček sam i Novi Sad Ruma, a da ne idemo u Rumu nego pored nje, tako je. Ok, sve se uklapa. Buđanovci, čuveno mesto gdje je oboren onaj nevidljivi. Možda bih voleo od kamione da izobilazim pre nego što dođemo do puta kroz Irig, jer će tamo da naprave haos. Fruška gora, samo pravo. Tako je. Izlazimo iz Rume, mada nismo nešto pošteno ni ušli u nju. Ispred nas su dva kamiona, ali deluje mi da mogu prilično brzo da voze bar po ovim ravnim putevima, ali svejedno bih ja to voleo da ispretičem pre nego što krene uspon na Frušku goru, jer onda već neće biti toliko brzi, a ne znam koliko će tamo imati prilike da se provlačim. Ja se nadam da uz Frušku goru postoje dve trake, kao što postoje i u suprotnom smeru. Ne znam, u ovom smeru nisam nikad išao, tako da nemam pojma. Samo ćemo to da malo sad sačekamo dok ovi kamioni ne prođu. Ja mislim da ja mogu da prođem. Čak i ako onaj sa kolima nije mogao. Novi Sad pravo, tako je. Eno je Fruška gora u daljini, što sam ja mislio da sam mnogo bliže njoj nego što jesam. Nemam pojma. Dobro, ovdje se pravi neki put koji će vjerovatno dosta ubrzati sve što se ovdje dešava. Možemo jedan korak da napravimo. Pa još jedan, eventualno dva. Pa još jedan. Ovaj traktorčić pravi probleme. Možemo da prođemo ovaj kamion i ovog sa Peugeotom. Ništa, sačekat ćemo još malo. Iskoristili smo sve čari skutera, uspjeli smo da se probijemo kroz gužvu i nastavljamo pravo pa dok ne upadnemo u narednu gužvu. I tako. Ja mislim dok ne prođemo Novi Sad, tako će da bude. 9 sati, 130 km od polaska. Znači oko 2 sata vožnje. Tako već može da se vozi lepo, brate. Brdnik levo, Novi Sad desno, mi idemo desno i oj bre što me nervira ovaj telefon kako glupo ovako stoji. A tačno u njemu vidim odsjaj sunca i onda ništa ne mogu da protumačim. Kaže naredna 2,5 km, 40 na sat, neravan put. Imam ideju. Malo je nekonvencionalna. Sredite put. A? Je li dobra ideja? Ovdje sam očekivao da će kamioni da naprave haos. Ali imao sam sreću da sam uspeo da ih izobilazim na vreme. Tako da ćemo da prođemo prilično brzo. Bar donekle. Nikad nije isključeno da već za 200 metara možemo da upadnemo u neki novi čep. A i ovi koji idu nizbrdo isto naprave veliku kolonu i veliki zastoj, jer ne mogu nizbrdo da ne smeju mnogo brzo. I onda ne znaš šta je gore, da li da voziš za kamionom nizbrdo ili uzbrdo. Šta će ljudi? Valjda će bar njima svanuti kad se napravi taj tunel ispod Fruške gore.
da bar kamioni mogu da se sklone sa ovog puta. Kao što rekoh, nikad nisam išao u ovom smeru od Iriga prema Novom Sadu. Uvek sam se nekako iz Novog Sada vraćao preko Fruške gore prema Irigu i onda dalje kroz koja već mjesta ka Beogradu. Tako da je sad i ovo za mene malo novo, ovaj smer, i živo me interesuje uz i niz Frušku goru kako taj deo puta izgleda i u kakvom je stanju. U onom suprotnom smeru od Novog Sada kao ovamo i nije baš najsrećnija situacija. Vidjet ćemo sad kako je. Ovdje je izguljen asfalt. Osjećam kako mi šetaju točkovi levo desno i uopšte mi se to ne sviđa. Dosta je neravno ovdje, tako da i ne bih ni mogao nešto mnogo brže od 60 da vozim, ne bi mi ni bilo baš onako, ne bi mi bilo uživanje. Zato se i ne trudim da pretičem. Napuštamo Irig i idemo na Olimp. Ili Frušku goru, to je to. Tako. Sad već može da se diše. Na ovakvom putu sa 125 kubika ja bih lagano vozio 50 na sat, 40 iza njih u koloni. Sad ne znam kakav je Sim, on bi možda i mogao da povuče, a onaj Mustang jadan nema šanse. Nema šanse. Koliko se ja sećam posljednje vožnje od Novog Sada na ovu stranu, kad sam išao uz Frušku goru, na par mjesta je asfalt bio prilično klizav, suv, ali klizav, i osjetio sam malo kako mi zadnji točak šeta levo-desno. Sad ćemo da vidimo. Dobrodošli, Nacionalni park Fruška gora. Džabe, osuđeni smo na ove kamione. A dobro, velike su i krivine i put je neravan. Nije kao da bih mogao da vozim ne znam nija kojom brzinom. Ako negdje ugrabim priliku, ja ću da ovo malo izobilazim. Nije bitno na koji način. Idemo dalje. Malo da uživamo i u ovoj lepoti. Lepo i tamo u onoj ravnici, ali i ovo je sasvim zadovoljavajuće. Nikako da se provozam nekim drugim putevima. Znam da ovdje na Fruškoj gori ima još par nekih ruta koje su mi drugi ljudi koji voze motore preporučivali, ali dobro, naći će se valjda vremena i za to nekad. Sad moramo sad ovamo, je li tako? Da. I ovo je sad jednosmjerno, koliko ja znam. Kao što rekoh, prošli put sam osjetio na par mjesta da je klizav asfalt, zato se ne zalećem nešto previše u ovim krivinama. Nije ni da je nešto ravan put. Mislim, može da se vozi lepo, ali kao i uvek, na 80% svojih mogućnosti. Čisto da ne bude nekih nepredviđenih i neželjenih situacija. Vidimo levu traku kakva je, možda je malo bolja. I onako nema nikoga iza mene. Sad ja vidim šta je sa ovom Insta kamerom. Loša kartica, spora kartica zapravo. Spora kartica i ne može dovoljno brzo kamera da upisuje na nju. Sad sam uspeo da pročitam koja je bila poruka kad je prekinulo snimanje. A dobro,
Snimat ćemo pomalo kraće delove. I onako mi ne bi ni baterija izdržala da snimam ceo put u kontinuitetu. A onu bržu karticu koja je bila u toj kameri sam stavio u ovaj snimač zvuka. Jer eto, kao hteo sam da uzmem neku dovoljno dobru karticu da mi sigurno snimi sve lepo, da ne ostanem bez ovog snimka sa mikrofona. Ali nisam računao na brzinu i na taj faktor. Ništa, nema veze. Kupit ću ovih dana novu karticu, šta da se radi. Ko šta radi. Znači, obećao sam sebi da ću da sastavim 1 mesec bez kupovine bilo čega za skuter, za YouTube. Pokušat ću da izdržim taj 1 mesec, da ne kupujem ništa, pa onda da uzmem novu karticu. Mogu i bez ove kamere neko vreme. Da, evo, prekida ponovo snimanje jer, šta kaže, low SD card speed. Da. Dobro, nema veze, snimila je ovaj najbitniji deo na Fruškoj gori, ovo spuštanje. Ovdje je sad više manje ravno, nema šta ni da se snima. A mene već znate kako izgledam, tako da ni to nije nešto posebno zanimljivo. Da li mi snima GoPro? Snima. Da li mi se snima zvuk? To je malo teže vidjeti. Snima. Svetli lampica. Zato sam ostavio malo raskopčan prsluk, čisto da mogu da bacim pogled u retrovizoru. Šta hoćeš? Ajdemo malo kardio. Majke ti. Dobro, ajde. Ovaj deo puta je isto jako zanimljiv. Kvalitet diskutabilan, ali okruženje relativno lepo. Evo ga Novi Sad u daljini. Ne znam koliko vidite odavde. Glava levo, krivina desno, jako pametno. Ali ajde, trudim se malo i da snimam. I to sam jednom rekao, ne znam više ne znam koji je to bio klip i koja vožnja. Koliko je, pa sad glupo je da kažem naporno, delovaće kao da mi se ne sviđa ovo što radim. Ali veliki je napor, veliki je stres i mnogo moram da budem fokusiran ako snimam dok vozim. Kakav će da bude kadar. Ovaj motor je stajao ovdje kad sam se vraćao iz Novog Sada prošli put, to je bilo pre, ne znam, pola godine, tako nešto. Da, Elen. Dok vozim i snimam, pa moram da razmišljam o kadrovima, pa gdje mi je kamera okrenuta, pa da li sam previše naglo okrenuo glavu ili pa onda moram da ponovim to isto, da onako lagano okrećem u jednu ili u drugu stranu. Pa onda ako vidim nešto zanimljivo što je onako relativno visoko, da podignem glavu, da snimim to. Recimo kad sam bio u Deliblatskoj peščari, pa kad sam prolazio pored onih vetrogeneratora, pa pokušavao da ih snimim, da ih uhvatim. Mnogo razmišljam o snimku i onda ponekad to može da bude malo zeznuto kada se ipak treba fokusirati na put i na vožnju. Tako da, ako nekad ne vidite nešto na snimku, a ja pomenem da sam ja video, ne zamerite. To samo znači da u tom trenutku nisam bio u stanju da kameru usmerim u određenom smeru na određenu stranu, pod određenim uglom i tako. Malo je neravno. Sremski Karlovci, Petrova Radin, da, tu da ulazimo u Novi Sad, to je okej. A gdje će sad i levo kad se spajaju dve trake? Aha, tamo ima skretanje levo, dobro, okej. Napuštamo Kamenicu i ulazimo zvanično u Petrova Radin. Da, inače, lepo smo se proveli u opštini Šabac, kao što nam je onaj znak i poželeo. Mislim, nije poželeo, ja sam to dodao onako sam za sebe. Ali da, bilo je lepo, bila je lepa vožnja, lepa priroda, lepo okruženje, sve je bilo super. Uživancija.
Ma mislim, vožnja skuterom je uvek uživancija, nema sad tu nešto. Ne može to da bude loše. Sad samo zavisi šta vi želite, kakve vožnje vam prijaju, organizujete to sebi i to je to. Recimo, meni bi mnogo prijalo da odem na neku Transalpinu ili Transfagarašan. Za to mi treba jedno 5 dana godišnjeg odmora i 2 babysitterke. Dobro, ovdje idemo pravo. Pa skreni, hajde. Dok da ga preteknem, pa sam video pešake koji pretrčavaju ulicu, pa mi nije baš bilo zgodno. Dobro, sad je malo gužvica. Možemo malo ovdje da dobijemo nešto. Da vidimo šta kaže navigacija. Da, to je to. Idemo tamo levo. Dobro, došli u centar Petrovaradina. Sljedeća raskrsnica desno, tako da ću ja ovdje u desnu traku odmah. Da, ovdje desno. Samo da vidimo šta ovaj traktorčić sad radi i gdje on ide. On ide pravo. Ok. Kolega bajker, poštovanje. Od zaštitne opreme ima masku koju drži na bradi. Kako lepo izgleda ovaj most odavde. Napuštamo Petrovaradin, idemo preko Dunava u Novi Sad. Joj, kako je lepo vidio. Čekaj da uključim da mi ovaj snima. Baksuz, što mu ne valja kartica. Ajde, snimaj. Tako. Bar jedan kadar da uhvatimo sa... Baš je lep čoveč. Nikad nisam prešao preko njega. Dobrodošli u Novi Sad. Ujvidjek. Nikad nisam znao da lepo da izgovaram ove mađarske glasove. Slovo E sa jednim akcentom. To je nešto između E i I. Pozdrav za kolegu. Ujvidjek, ik, ne znam, ne umem. Pa onda ono O sa jednom crtom, O sa 2 crte, znači ne umem, nikad nisam umeo. Pokušavao sam da naučim, ali džabe. Taj deo mi nikad nije išao. Ovdje ćemo desno, da vidimo, nema nikoga, sve okej. Tako. To je već bolje. A, ovog puta se sećam. Zanimljivost. Ovdje, na ovom proširenju, stoji policija. Ne pitajte me kako znam. Imao sam devojku iz Srbobrana. Dok sam bio s njom, to je bilo vožnja od Beograda do tamo i nazad. Bar 2 puta nedeljno. I jedno večer se vraćam od nje. Mislim da sam preko ovog mosta prelazio, jel tako? Ovo je taj put. Vraćam se od nje i na mostu se setim da sam nešto zaboravio, neku duksericu, jaknu, šta god da je bilo, nebitno. I to se dešava negde tipa u 2-3 ujutru ili uveče. I ja se lepo genije setim da bih mogao da se vratim do Srbobrana, ali da bih to uradio na što brži način, ja na mostu preko duple pune linije napravim polukružno. I naravno sa onog proširenja kreće policija. Za mnom zaustavljaju me, u stvari ja sam već stao, mislim, znao sam šta sam uradio, stao sam odmah tu posle mosta. I kaže, jel znaš šta si uradio? Rekao, znam šta sam uradio. Šta sad? Jel znaš koja je kazna? Rekao, pretpostavljam da dozvola može da ode, ali ne znam detalje. Pa kaže, da, tako nekako.
I onda kreće ona priča, pa koliko tebi vredi dozvola, drž, ne daj tamo vamo i sad okej, hoće ljudi da se dogovorimo, ili da hoće da im dam neki dinar i da zaborave da su me vidjeli. Kao za inat, ja kod sebe imam 20 dinara u kešu i ja otvaram i pokazujem im, rekao ja bih ponudio nešto, neku vrstu dogovora, ali evo, to je sve što imam. I gleda policajac, gleda, kaže imaš karticu? Ja rekao imam. Kaže ajde za nama do bankomata. Ja ga gledam, ozbiljan čovjek, kod njega moja dozvola, džabe ne mogu da odem. I ja za njima i oni me tu provedoše po nekim uličicama i pokazuje mi ovako iz kola gdje ima bankomat. Ja do njega, ono zaključano, rešetke stavljene preko, ne radi. Ja se vraćam, rekao, ne radi, zaključano, ne radi. Aj dalje za nama. I onda me još dalje odvedu negde, ponovo bankomat nešto nije radio, ne znam, nije, rekao, ne radi ozbiljno, evo izađite i vi pogledajte. I ovaj bescan hoće da pukne. Kuda ideš? Ja rekao, za Srbobran. Jel znaš kuda se izlazi na put za Srbobran? Rekao, znam. Evo ti dozvola, vozi. Rekao, razumem. Strašno. To je jedna od situacija gdje mi je žao što tad nisam imao kameru. Ja mislim da bih se obogatio od tog snimka. Ovako imam samo priču u koju možete i ne morate da verujete, ali verujte, bilo je tako. Inače, sad kad sam krenuo sa ovim malo dužim vožnjama, ova Subotica i Palićko jezero mi sve više deluju kao neka potencijalno jako zanimljiva lokacija. Ko zna, možda jednog dana. Mislim šta, to je 200 km u jednom smeru od Beograda. Još ako bih išao autoputem, to bih lagano za 2 sata prešao. Mogao bih da uklopim čak i u to ovo jedno ovakvo slobodno prepodne. Nije baš da mi se vozi autoputem, ali eto, čisto ideja. Evo, aj mi nešto mnogo sporo ide, deluje mi kao da će da skrene negdje. Aha, dobro, radi mu migavac. Samo ga je malo kasno uključio. Sija mi lampica oil check. Prešao sam, koliko sam već prešao kilometara. Čekaj da vidim. Da, 1000 km od posljednje provjere ulja. Ja ću samo da je resetujem. Da, 7024 km ukupno. Samo sam je resetovao jer sam provjerio jutros ulje. Kad sam krenuo iz Beograda, provjeravao sam ga, izvinjavam se, samo moram otvoriti vizir na kratko. Provjeravao sam ga i sinoć kad sam se vratio iz Golupca. Tako da nema potrebe sad da stajem, a provjerit ću ga ponovo kad se vratim za Beograd, za svaki slučaj. Prilično lep put od Novog Sada prema Temerinu. Naravno, kroz ravnicu, kroz njive. Kad smo išli na Divčibare, tad je bilo kroz šljivike i livade. Sad je malo drugačije. Opet malo bočnog vetra, ništa strašno. Ali mnogo je bolja situacija sa vetrom. Opština Temerin, dobrodošli. Bolje vas našli. Mnogo je bolja situacija sa vetrom nego pre 2 dana i mnogo bolja nego juče tamo kod Golupca. Ulazimo u Bački Jarak. Idemo na ovom polukružnom toku za koji ja apsolutno ne vidim potrebu. Stvarno, koja je poenta kružnog toka ovdje? Ok. Idemo u jedinom mogućem smeru. Gorivo, jedna crta otišla od posljednjeg sipanja, ne treba nam. Dobro, ulazimo u Bački Jarak, ulazimo u zonu škole. Malo ćemo da usporimo. Levo je Ribnjak jezero. Ribnjak jezero. Dobro, ne vidimo odavde. Što su lepe kuće. To je ono što se meni sviđa, ovakvo naselje. Baš lepo. I ovo je iz ko zna koje godine. Ne piše nigde.
Johan Wallrabenstein, ako sam dobro video. Znači to su 40. najvjerovatnije, a presluh kaciga svaka čast, svaka čast. Čak i na onom malom električnom skuterčiću. Nevjerovatno je koliko viđam ljudi na tim onim minijaturnim električnim skuterima bez ikakve opreme, bez kacige, bez bilo čega. Nevjerovatno. Koliko je lepo, koliko su ove kuće lepe meni, ljudi moji. Ne znam gdje je prvo da gledam, gdje je prvo da okrenem kameru. Izlazimo iz Bačkog Jarka i ulazimo u Temerin. Još jedna destinacija na našoj današnjoj ruti. I uskoro ćemo stići, ja mislim, do centra Temerina gdje skrećemo desno i onda idemo prema Zrenjaninu. Pa bi tu negdje možda između Temerina i Zrenjanina, negdje na putu, pored puta, bila dobra ideja da malo stanem, da nešto pregrizem, pojedem, popijem. Čisto da se malo protegnem. Nije mi neudobno, ali svestan sam da više manje bez pauze vozim već, evo, skoro 3 sata. 2 sata i 45 minuta. I prešao sam 175 km, tako da, eto, tamo na nekih 200 km neka bude pauza. Da se ja malo resetujem, pa da onda nastavimo dalje. Malo i da otvorimo vizir da uđe ovog vojvođanskog vazduha. Sudar. Ne znam kako neko uspe da se sudari na pravom putu gdje je ograničenje 50 na sat. Gleda u telefon, gleda u lepe kuće sa strane, sve mi je jasno. Ako ideš levo, idi uz levu ivicu trake. Koliko je teško ukapirati. Pružni prelaz, lepo urađen u ravni sa putem Hvala, opštini Temerin. Šta sad ovi rade? Nećeš ti to uspjeti da izvedeš. Da vidimo sad, ovdje idemo. Ovdje idemo desno, ja mislim, Sirig levo, Žabalj desno. Mislim da je to put koji meni treba, preko Žablja do Zrenjanina, valjda. Ali sad kada skrenem, za svaki slučaj ću da provjerim na navigaciji da li je to to. Nije kao da imam negdje da zalutam. Sad ću baš ovdje da stanem pa da bacim pogled. Pošto je ovdje samo zid, nema ničijeg prozora, pa da kažem da mogu da smetam nekome. Tako je, pravo Žabalj i onda dalje Zrenjanin, to je to. Mislim da sad možemo i bez navigacije, neka se malo baterija sačuva. Idemo. Ja bih rekao da mi polako napuštamo Temerin. Tako je. Lepo mjesto, ali brate, velika gužva, mnogo semafora. Ja sam danas raspoložen za ovakve puteve. Opet malo vetra, čisto da ne bude dosadno. Stižemo na teritoriju opštine Žabalj, zavagovao sam. Ovdje duva, vidite po ovim indikatorima pored puta koliko duva. Vidite i sami. Poleglo na vetru. A meni ovo ovdje deluje kao dobra lokacija gdje možemo malo da se sklonimo od glavnog puta i
da se ovdje nešto malo pojede i popije. To je to. Kratka pauza, kafa, pita i sve ostalo što sam poneo iz Beograda. Samo da vidim kako da ga namestim ovdje, da mi ne padne. To će da bude zanimljivo. Opa. Može ovako. Može na ćepavu. Sumnjivo. Centralni štender. To je to, ljudi. Malo pauziramo, pa idemo dalje.